Sakramento je slabije počeo sezonu, ali posle pet uzastopnih poraza na startu, ekipa se, bez obzira na povrede dvojice mladih zvezda, Djerona Foxa i Marvina Beglija, vratila u pobednički ritam. Ogromne zasluge za to pripadaju srpskom tandemu Bogdanović-Bjelica. Igramo sada dosta dobro, mislim da nas je dosta poremetio onaj put kad smo išli za Indiju. Izgubili smo 4-5 za redom i sad smo onako malo došli sebi, što se kaže. Imamo problema s tim povredama, pa na neki način mi se otvorila ta mogućnost da igram više i igramo dobro. Sad smo zadovoljni, da kažeš, ali eto taj početak, verovatno i više ostalih i različitih uticaja, nove akcije, novi trener i sve to dok se malo postavilo, uloge u ekipi i tako dalje, i onda jednostavno mora prođe malo vremena i dalje je to mlada i neiskusna ekipa. Imali smo eto par utakmica koje smo morali da dobijemo, da kažemo, pogotovo te neke kući, Charlotte, na primjer, možda i Denver, taj. Oni su dosta odigrali loše, a mi još lošije. Ali dobro, šta je tu, je 0-5, početak. Sad ne znam koliko je, 7-2, 7-3. 7-8. Da, ali posle toga 7-3, valjda, i tako da, dobro je. I Bogdan i Nemanja imaju odličnu minutažu i reklo bi se da im odgovara trenutna situacija. Odgovara mi sve, samo da igram. Mislim, ja sam uvek ono spreman, to je ono što sam naučio i u Partizanu i u Feneru, da igram i 1, 2 i 3, da budem spreman na sve, i mislim da je to jedan od osnovnih mojih kvaliteta. Trener je to prepoznao i ovde i eto, iskoristio sam šansu. Igram više i pošto je mali Marvin povređen, za to vreme onako trener mi baš daje dosta slobode, ne samo meni nego svima. Luki je strava tip i odličan je trener. I imamo i što se kaže, coaching staff ove godine stvarno onako dobar, iskusan, dosta rade sa mladim igračima. Što se mene lično tiče, stvarno imam dosta prostora i još mogu više i bolje da odigram, ali kažem, malo loše smo krenuli, pobedili smo sad neke utakmice i moramo da dobijemo što više utakmica na gostovanju. Pored srpskog tandema na parketu, Sacramento već godinama ima tandem i u upravi kluba. Vlade Divac i Peđa Stojaković ovog leta su kao pomoćnog trenera doveli i srpskog stručnjaka Igora Kokoškova, kojem je klub izašao u susret i omogućio mu da pored te funkcije od prošle nedelje bude i selektor nacionalnog tima Srbije. Sjajan čovek, odličan, vrhunski trener, moderan trener, što se kaže, i koji je dosta toga prošao. Može da vodi i NBA ekipu, može da bude i trener evroligaške ekipe i evo sad je selektor. I mislim da je, što se tiče lično njega, čestitam mu. Malo ljudi zna koliko on možda je patio i voleo da bude onako selektor, i to mu se konačno onako obistinilo, i čestitam mu. Isto tako i za nas. Evo, za ovo kratko vreme što sam ga upoznao ovde, ljudi će se u stručnom štabu i igrači oduševiti o kakvom se čoveku i treneru radi. Ima i ogromno iskustvo, nažalost ima i to zlato sa Slovenijom, tako da će dosta toga pozitivnog preneti i nije mogao bolji čovjek i bolji trener da bude u Srbiji. Pa Igor je sjajan, pre svega čovek i onako prijatelj, ono, i prijatan i veliki je prijatelj. To je ono što sam ja oduševljen sa njim. Družimo se ovde, izuzetno mi je drago što je on trener, ali ima vremena, o tome sad pričamo. Ovde smo mi fokusirani svi stvarno na Sacramento. On će više se pozabavi repkom nego mi sad trenutno.